Deda. Sed guste kose, čupav, po ceo dan puši. Ustaje čim zora i dok ne zapali ne uvuče dim, potpuno je smušen, ništa ne shvata. I savršeno suvišan, tuć celom svetu, svim ukućanima i čeljadi. Iako ga nazivaju taticom, dedicom i svakog časa može iznenada umreti, zanavek nestati iz tog malograđanskog gnezda, iz te zabačene palanke. Ide pokušaj da saznaš, ispričaj čime i radi čega je živeo u svojoj večitoj duvanskoj omami. I stalno, kao da nešto izvodi. Dedice, ručak, rezanci će se ohladiti. Samo vi ručajte bez mene, posle ću ja šta ostane. A jedva čeka ručak od ranog jutra. Tatice, gaće treba da promenite, pa imate punu fioku rublja. Hvala ti lepo, punu fioku. Pa ja pačeta čitavog odavno nemam, da imam, sigurno ne bih čuvao. Meni sada mila snajo, ništa ne treba. Poživeo sam, hvala Bogu, dosta je bilo. Sad samo jedino Boga molim da što pre umrem. A veliki je škrtac, sav drhti nad svojim kovčegom i strašno mu se živi. I čvrsto veruje da će živjeti najmanje 100 godina. Zašto? On ni sam ne zna zašto. Tuđa duša je tajna, ne, svoja vlastita je još veća.